I sad se treba vratiti. Cipele su uređene. Hlače. Malo smo se kaj zagrijali na radnu temperaturu. Joj, meni. Opa. Ja jedva prolazim pješke ovuda. Odnosno u ovim svojim cipelicama, a oni s motorima ovuda prođu bez problema. Kaže Goran da je 6 helikoptera prošlo iznad njihovih glava. Vjerovatno NATO pakt ode za nekuda. Ptičice pjevaju. Tu je punirala nekad voda. To se vidi. Ovdje bi moglo biti zlata, a? Apsolutno, jako. Da, da. Ko prvi njegov. Znači ima svega, a? Kuzmane, ovdje rekao je Franja da ima ovdje zlata, dođi. Aj, ne mogu ja nositi to kući sam, dođi vam. Ajde, daći ti pola, dođi. Ali moraš nositi men do kuće. Ako imaš mlin, ako imaš mlin. E? Škrbit košćanog brašna. Eno dole šljem. Ostao nekom vojniku. Ili odbjeglom vojniku.